Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan vlog. Ovaj vlog snimam bukvalno 2 sata kasnije. Pre ovoga sam snimao vlog gde sam napravio review moje opreme koju sam kupio za motor, tako da nemojte misliti da se ne preslačim se, ali snimam bukvalno 2 sata kasnije. Hajmo malo ukratko o motoru i neka priča kako sam uopšte došao na ideju da kupim ovaj motor i zašto baš ovaj i koja je istorija motora i tako dalje. Kako sam došao na ideju, znači već nekih 6-7 godina sam hteo da imam, hteo sam kupim motor, međutim nikako ga kupim iz razloga što sam se uvijek plašio da kupim jer kao vrat ubit će me neko, poginuću i tako dalje. Znam, kao klinac sam vozio skuter dosta dugo i realno sam bio budala, znači radio sam sve i svašta. Ne znam ni kako nisam poginuo do sad bukvalno. Tako da imao sam dosta neke lude sreće i neću, znaš, povući će me ovo, ipak ozbiljna mašina, ozbiljne brzine i tako dalje. Tako da sam uvijek odustao nekako da kupim motor i kao neka, bit će vremena, možda jednog dana i tako dalje i tako dalje. Opet nešto skoro me zasvrbeo džep, da kažemo, i nešto sam vidio neki motor na nekom Instagram profilu, Reels, šta god, ne znam ni šta sam gledao i naiđem na baš ovaj model. I zašto baš ovaj model? Davno, još dok sam živio u Srbiji, jedan dečko iz kraja je kupio ovakav model, to jest u crvenoj boji. I kad sam vidio taj motor, bilo ono u fazonu, to je to, ne želim ni jedan drugi model osim ovoga, realno najlepši motor koji sam nikad vidio do sad, još uvek. I evo, napokon se ukazala prilika da kupim jedan seri. Kako sam je kupio, počeo sam, kažem, da gledam oglase, vidio sam brda nekih motora i rekao ženi u fazonu, znaš, kao razmišljam, kupim motor. I tu sam već očekivao da će bude komentar, ono nema šanse, vrate, da mi pogineš negde vamo tamo. Međutim, ona je još luđa nego ja i ono fuzono kao slobodno, što da ne, kao realno cool izgleda, bit će cool da imaš jedan vamo tamo i ono to kad je žena rekla, evo fuzono, to je to potvrda, da ono, znak od Boga fazom da treba da kupim jedan. I našao sam baš ovaj model, ovaj primjerak, zašto baš ovaj, zašto baš u beloj boji kad sam uvijek htio crveni. Razlog tome je što realno crvenih nije bilo na marketu kad sam ja gledao. Jednostavno i oni koji su bili u crvenoj boji su neke olupine, neke drešine sa 10.000 milja na Cajgeru, što i nije realno mnogo milja za motor, ali ljudi ih jednostavno nisu pazili, čuvali, nisu ličili ni na šta, padali su s njih i tako dalje. I onda naleti na ovaj beli model koji imao samo 1.500 milja na Cajgeru, bukvalno nov, bez ogrebotine, znači nov motor. E sad, kažem opet, nisam te u beloj boji, međutim, ajde odem da pogledam, zovem ja dečka, ajde da se nađemo da pogledam motor, ako nema problema, odem tamo i kad sam ga vidio uživo i kad sam vidio u boji uživo, bio sam po zonu, brate, kao beli, to je to. Ne želim ušte ni da razmišljam o crvenom više, mnogo mi se više svidala ova boja, ovo je neka mat, bela, perla boja, ne mogu ni da objasnim. I crvenim ovim felama i nekim crvenim detaljima. I onda još sam video da ima Krapović auspuh, izduh, ceo, znači komplet. I ovo, ko što vidite, razlika u tome je što ima od duginu kao neku boju i neki karbon i svašta nešto, tako da to kad sam video, bio sam po zonu, to je to, znači ovaj motor još ima dodatne neke opreme koje sam ja svakako želeo da stavim na motor, svakako sam želeo da promenim izduv. A nov motor ovakav, sad da ga kupite, recimo da je sad 2017. godina, bio je nekih 25.000 dolara na marketu. Na to je dodat auspuh od skoro 5.000 dolara, ako se ne varam, sa ugradnjom i svim, znači to dođe na nekih 30.000 dolara. I na sve to bi morali da platite taksu jedno 3.000 dolara i još neke propratne troškove za registraciju, tako da bi ovaj motor izašao preko 33.000-34.000 skoro. Ja se izvinjam, ovaj baterija mi se ispraznila kamera i tako sam morao malo napunim. Glavnom, šta ste da kažem, znači motor mi izašao, mislim da mi izašao 14.000 sa sve registracijom, taksom i svim propratnim troškovima. Šta se desilo, znači lik je na oglasu okačio da je motor 14.000. Ja sam bio spreman da dam 14.000 plus troškovi, znači izašao bi nekih 15.000 dolara. Međutim, kroz poruke nešto kad se jedan dopisivao, da je on kao, ja mu rekao, daću ti, ne znam, 3.000 u kešu, 11 ću finansirati kroz banku. I on kao, nema problema, brate, to je sve okej, samo da potvrdim, znači zadnja cena je 13.000, ali tako? I ono stavio, brate, lik je stavio
14.000 oglasa, sam rekao, ajde, daj, možda, ono, znam, aj napravit se mutav, kao neću ništa mu pričam, ja mu samo kažem, okej, nema problema, i ja rekao, tu će skapirati, on međutim, kao, da, ako to je sve okej, cool, bre. I stvarno je tako bilo, znači, lik mi proda motor, u stvari, na kraju za 13.000, znaš, sam ja posle toga platio normalno registraciju i taksu i izašao je motor nekih 14.000. Ekstra $1000 koje sam svako plirao potrošim, otišlo je na opremu, bukvalno na kacigu i na jaknu i na rukavice, tako da, eto, motor mi izašao svega nekih 14.000 na kraju. Što ja mislim da je dobra cijena, s obzirom da je motor realno nov, nema ni jednu tačkicu na sebi, bukvalno čak ni ovde od jakne, ono kad vozite pa kad izgrebete, Rifeš su niš čim veći. Tako da mislim da je to realno dobra cena, s obzirom da je pre bukvalno 4-5 godina koštao skoro preko 30.000 i sad sam ga dobio za 14. Ne planiram ga prodajem, ne planiram da zaradim na njemu, verovatno bi mogao ga prodati za malo više para, ali realno ne planiram ga prodajem, planiram ga čuvam sigurno narednih 5-6-7 godina, dok me ne smori, dok ne bude možda teo kupio nešto drugo. Mislim da posle ovog motora jedino što bi mogo da uzmem je neki Harley ili Indian, malo drugačiji položaj sedenja, realno dok vozite ovaj motor nije baš najudobnije i mnogo se agresivno vozi, mnogo ste nagnuti napred, ali on to mu daje neku čar, neki doživljaj, nemam pojma, tako da definitivno ga zadržavam sigurno narednih 5-6 godina. Nemam pojma, to bi bilo u suštini to, znači, da, kako je uopšte motor prešao samo 1500 milja, znači, prvi vlasnik motora je bila neka buržujčina teška koja je imala bukvalno 2-3 Ferrarija, Lamba u garaži, imao je 5-6-7 motora, između ostalog imao je ovaj motor koji je on u stvari modifikovao, znači on je stavio Krakovićev auspuh i bukvalno je prešao svega nekih 200 milja i onda ga je prethodni vlasnik kog sam ja kupio motor ga je kupio sa 200 milja i vozio ga svega do neke 1000-1550 milja ako se ne varam i onda ga je prodao meni. Tečko uradio prvi servis koji je bio na slavit ću je 600 milja ili 450 milja je tako nešto u Redmondu u Katijevom salonu, odatle je ovaj privezak i dao mi je onaj i opet nije pukla baterija ili pukla memorija, tako da se mora izbriši neke snimke. Uglavnom, što ste da kažem, znači dao mi je kao onaj servisni list na koliko je milja promenio ulje i gde ga je menjao i u suštini na tom servisnom listu piše da je ulje promenio pre nego što je u stvari trebao da promeni ulje, pre nego što je lampica za ulje se upalila. Tako da nisu mogli da kao ponište tu lampicu da resetuju, nego kad se lampica upali, ja mislim na 600 milja, da treba da dotera samo da mu resetuju tu kao lampicu za servis i to je to, onda može dotera još ne znam koliko, 3-4 hiljade milja, ne znam koliko se menja tačno. Uglavnom, meni sad cija lampica za ulje kao da trebam da uradim servis, međutim ne trebam da uradim servis, vozit ću ga sigurno još nekih 1000-1500 milja pre nego što da promenim ulje. Nije neki big deal, ona upali se lampica samo kad date kontakt, ima ona sija lampica za ulje kad upalite motor, kad krenete da vozite, ne sija ništa. U stvari važe možda na ekranu negde piše kao service ili nešto tako, ali to je neprimetno, uglavnom nema nikakvih velikih crvenih lampica koje mene bi užasno nervirali i strelo bi mi oči bukvalno. Nadam se da će motor trajati, da neće imati nekih velikih problema, neću ga sigurno voziti po nekom katastrofalnom vremenu, bit će garažiran. Tako da eto ljudi, to je moj novi motor, nadam se da vam se sviđa, nadam se da vam se svidio ovaj video. Sljedeći vlog će definitivno biti vožnja ovog motora, da malo pokažem kako se vozi, koja je moja snaga i jednostavno koje je to doživlje kad vozite ovako čudo. Ja sam naravno vežbao malo i malo vozio ovaj motor, prešao sam nekih 500 milja do sad što mu dođe ne znam koliko kilometrima napisat ću, tako da malo sam se oslobodio, nije još da ga dižem na zadnji točak i nešto tako, niti planiram, planiram da ne poginem na ovom čudu, ali realno motor se mnogo lako vozi i mnogo se lako ubrzava do nerealnih brzina, tako da realno non stop morate budete jaki u glavi da pokušate da se obuzdate jer stvarno ono nosi. Da, šta sam još jednu stvar koju sam htio da pokažem je da vam pokažem onaj nosač za telefon, to je držač za telefon. To je u stvari ovo, vidite gde to ide, znači ulazi ovde u ovaj kao centralni deo volana, tako da se okreće zajedno sa volanom kad vozite.
to je to. A što se tiče onog novog držača, držač će da bude baš ovde, na ovom delu ovde ću ga zalepiti i zalepit ću onu, ovu kamericu s kojom sad snimam ovako, da bi mogla da snima kroz ovaj vizir i da snima gde vozim i tako dalje, tako da biće cool. E, još jednu bitnu stvar da ne zaboravim, znači ovo je fabričko sedište koje dolazi uz ovaj motor, koje je ultra neudobno, znači posle bukvalno 15 minuta 20 vožnje ono sve živo boli, tako da ovom prilikom bih želeo pozdravim Đorđeta iz Kalifornije, brat koji mi je poslao novo sedište, evo ga ovde, stiglo je, tako da hvala Burazeru, uskoro ću ga staviti na motor, verovatno danas ili sutra, pa ću da snimim i da ovaj prenesem moje iskustvo i da li će se promeniti nešto što tiče udobnosti, ja verujem da hoće, tako da ja da čekam. Ništa, ljudi, ubaću njegov link ovde, neki ga već znaju, ovaj, on snima vlogove, živi dolu u Kaliforniji, bacite pogled na njegov kanal, ima dosta zanimljivog kontenta, tako da, eto, nadam se da ćemo se upoznati jednom uživo, pošto se ja i on nikad nismo realno upoznali, pričam ovako preko Instagrama i YouTube-a, ali ovaj, Bože zdravlje, do kraja godine može se desiti da odem dole do Kalifornije, tako da ćemo se definitivno naći snimiti neki vlog zajedno i to su eto neke moje želje. Ništa, pozdrav Burazeru za tebe. Ponovo, like, share, subscribe, znači ono, shareujte s nekim ljudima koje možda ovo zanima i bacite neki komentar, recite mi šta bi volili da vidite vezano za Ameriku, vezano za moj život, vezano za bilo šta, znači dajte mi neku ideju da mogu dalje da snimam, jer kažem, volim da snimam, volim da radim ovo kad god imam slobodnog vremena, tako da mi nije teško, samo eto dajte mi neku ideju i neki komentar, recite mi da li ovo do sad valja, da li vam se sviđa i to je to. Pozdrav, pa se vidimo u nekom drugom vlogu. Ćao!